Pukom srećom spasili su živote samohrana majka sa dva sina, ali je ovoj porodici za dva sata požar progutao sve što su imali i za svog života sticali. Oni su čekali Božić, tako da nisu sva sreća zaspala. Moja Marija bratanica, njena dvojica sinova i snaja od pokojnog brata Marina majka. E onda kad su dočekali Božić, čestitali jedni drugima i polako se spremali za spavanje. Marija je zadnja legla i kad izašla iz kupatila čula je prvo tiho pucketanje, da bi je veliki prasak i u tom je bio dim koji je stihski progutao kuću, ali ona stvarno bila u tom momentu prijebrana i snalažljiva, izbacila je dečake napolju i majke, onda su komšije, nemam reći, svi pritrčali sa crevima, smo gasili su vatru koliko su mogli i naravno stigli su među vremenu vatrogasci. Nemam reći, oni su ulazili u kuću, oni su se snašli, oni su prvo zatvorili gas, da nije došlo do eksplozije, sva sreća. Takvom brzinom vatra je krenula da je to bilo strašno. Ja i ovaj rođak smo ovdje crevima, koliko smo stigli, gasili. Pomoglo je to dok nije došlo vatrogasci. Dve cisterne došle, dva sata i nešto su gasili požar. Porodica je za sada smeštena kod rodbine, a prijatelji, rodbina i pojedinci za sada pritekli su im u prvu pomoć. Ljudi se javljaju, za pomoć. Firma se još naša nije, ja inače radim sa Majom dole isto je firma Impolu, jer je praznik pa oni ne rade, sigurno će se onda zato jer ima govora. Nikola će kontaktirati ostale firme, Partizan, šta ja znam i te. Mislim da će to sve biti u redu. Glavi se na ramenima. Video sam apel za pomoć deci u Sevojnu. Prvenstveno sam došao sam, sa idejom da se pomogne prvenstveno deci. Da se smeste ili šta već, kako već. Došao sam sinoć, donao sam nešto malo novca koliko sam uspio ja da skupim i odlučio sam sinoć da im uradimo kuću. To jest da ja kao izvođač radova građevinskih izvedem radove u ovoj kući da se pomogne deci. Javili se dosta ljudi, sad ko će pomoći ne znamo, vidjet ćemo, to ćemo vas obavestiti kad završimo kuću, ko nam je pomagao, apelujem sad na sva preduzeća u Užicu našem da pomognu ovoj deci. Kako je nezvanično najavljeno, u ponedjeljak prvog radnog dana po Božiću, zvanično će ovu porodicu i mjesto nesreće obići i gradonačelnica Užica sa svojim saradnicima.